Danas ćemo snimati srpske grickalice koje nikada do sada nismo probali. Čačak video. Prva stvar je bruschetti mareti. Sa sirom. Bruschetti mareti. Uvijek da. Crko, da Bog da. Ajde bro. Ovo je baš mnogo A sveća. može lijepo, znaš, uvijek svaka stvar. Ajde bro! Ovo nije sveća. A vidite da je ovo lijepo. Meni se sviđa. Ne mogu. Ovo je ukusno kako. Nije ništa od toga ne mogu. Čekaj, drži. Ja ne mogu da gledam. Ja ne mogu, ne da volim. Ocene. Ja ima ukus na kosti. A lijepo je. Moja ocena je... Dobro, 10, ali sam 6. Ja sam 10, zato što mi stvarno sviđa, odlično je. Dobro. Sada stvar je gricko. Ja sad ću da mi više na mesija. Meni. Moja ocena je... Ja, da. 2. To što uopšte nema nekog ukusa i ovako ne volim kada su rekao nije ni kao čips, a nije ni kao oni, kako se kažu da je obični ovako. Ne znam. Ja sam kako ne volim vidim ni ovi drugi, vidi kod ovog zelenog jaki. Ja volim jednu vodu. Meni nema baš neki ukus, ali dobro. Meni se baš sviđa. Ja volim jedan kuće. Sljedeća stvar je tortilja čipsa, odnosno tzatziki. Odlična luka. Pa zato što ne... Čekaj bre. Ajde. Sjajno. Moja ocena je... Osnovno zato što... Dobro, za neki ko voli, svidit ćemo se ukus, međutim, ja volim tortilje, to... Volim običan čips sa tortiljem, ali tortilje ne volim toliko. Jesi ima malo jak neki ukus poslije. Da, U početku nije toliko jak, ali poslije krene jak. Vola ti ja naravno. Osnovno, super. Nemam ništa još. Sljedeća stvar je pripis svaki grih. Jeste kao smoki.
Da. Moja ocena je... Nie masz krytykę cela. Pa ko voli kikiriki, onda ono, i mogu staviti kikiriki, ali nije baš kao običan čips. Ja sam smoki. Da, kao smoki, sam još malo slana. Kao običan smoki, sam rekao čips. Čips. Kao običan smoki, ne čips, baš. Treća stvar je tuk sa pešničetom. Će nam to je lepo. Znači ja volim ljepo. Kad ga miriš. Ovo sam... Ovo je dosta začinjeno. Isto kao pile kad ga začiniš. Da. Crunches when it crunches. That's why I love Nestle Crunch. Moja ocena je... 10. Čisto 10, meni što se kaže ovo je odlično. Sada idem krci kašice sa sirom. Ja volim jednu pakice. Pogotovo ne sa sirom. Ne ličite. Ovako ćete. Više baš čudo. A ja imam se. Da, no sad ste malo sad, hvala Bogu. Pa nema neki ukus razlike. Isto kao običan smoki. Kuhice. Malo ukusno. Malo ovaj sir mi se ne sviđa. Meni se sviđa. Moja ocena je... Baš je ukusno. Nije ukusno. A čemu da si ti dao neku drugu ocenu? Sada ide mini džemlik sa susamom i soli. Pa nema miris. Ali lepo znam. A ne. To se misli kad pravo. Moja ocena je... 7. 2. No, da to nije. 2. Sljedeće je kikiriki sa susamom i medom. Kikiriki sa medom. I još susamom. Da. Ajde, šta ga mirišaš, uzmi pa ga pomiriš. Ja. Ovo je tvrdo. Moja ocena je... Čate, kako meni da je bilo super. Ne valjamo nešto. U početku mi se nije svidjelo ostalo. Još uvijek skače mu nije. Samo što je ovo dosta tvrdo, ali neće... Eto vidite, mi nešto čuti potiš. Da, vama se sviđa čudo. Cvitomaca. Ida. Čokoladnice.
Тому треба да se pomiriše. Stani. A što sam ne domnila? Ovako, drži se. Uzmi ovako, Aleksandra. Ti sad niste polomila. Staj. Ajde. No, Može čekaj to. samo. Hajde. Moja ocena je... Šta mali čokoladi, samo što ima ukus na tu čokoladu, ne kao. Da. Inače ovako je ima kao smak, čak smak. Sljedeće je Elvina Hess. Moramo cijelo daš. Ej, Ajde. ode. Da, lepo. Ovo je svijetlo uz čaj, su čokolade jer ima vrlo. Kao kakao. Da. Moja Moja ocena ocena je... je... A to bih se rekli. Jedan. Wow. Nju! Jedan. Zašto jedan? Kako nema isto? A baš sam nešto dobro. 10! Meni 9. Pa? Što bi se dao 9? 10 zato što je samo. Pa, onako, na početku nije baš nešto, ali lepo je. Meni je mnogo. Sljedeće je čokolad. Questo qua è una cioccolata sistemata. Malo to čokolade. No. Moja ocena je... Osam zato što... Ma nije baš ono. Kao čega smak. Sjajno, nego je... Pa to je, ne znam, kao čega smak. Možda malo drugačije ukusa, drugačije ukusa čokolade. Sljedeće je karamel bar. Ljudi. Ja sam Zara zašla. pa spići. Uzmi ričanje. Šta? Pa da je, Neću sve ovo sigurno, neću ni ja. Sad ide. Ajde. Pojovo. Ovo go. Kako nas zbogite? Ovo su ne negdje. A samo ružne. Da. Ovo su krementi sa menom. Više nekada. Ja da. Moja ocena
rekao kamen, znači imam okus kad jedem slatku slanu ili nešto ono. Brdo je Ukus počinje neku lepu. Sjajno. Sljedeće je nekakve gladice sa jagodom. I još način. moja ocena je Pa isto kao na čokolada sam jagodom. Da. Sljedeće je Frutibel. Sada ćemo da čistimo studiju. Kao jaka. Da, isto. Isto kao ja. Da. Mogu da. Moja ocena je... Sam ja jasna? Nije baš ono. Mnogo je jako. Morano. A jeste malo jako. Možda. Sljedeće je Bellissimo. Sigurno lepo. Ajde. Može. Ajde. Ja naravno samo jedem su leba. Stvarno je. Mislim da je kao gledano, međutim, jeste kao gledano, samo što unutra nije ispapna čokolada, nego je prvi čokolada. Osušio se sino. Moja ocena je Meso. Smatraj meso. Simon je baš lep. Sljedeće je replika. S okusom malina. Drži. Sigurno lepo. Drži. Nema ukusu. Ovo je ona riječ koju ja volim.
ocena je... 2-1, kako? 10. A rekla si da možeš vidjeti šetižu. Ne, volim ovo ima neko investirati. To baš ne volim. Ja to volim, to reći. Ja ne investirao pravi u vodi, nema svojište. Ne, Ovo je bar slano, ovo je... I ukusno maline ide. Ja to im se da nam... Ne se mi sviđa. Napolitanka sa limonom i jakom. Jel ovo prosto? Ja ne mogu reći. Ajde bre. Muka me svega ono. Mogu ne, ajde podijeti. Evo, dete. Kada sam pomenula ovaj miris, znači limon i jagoda. Baš lijepo mi više. Ajde, probaj. Ne znam šta, ali meni je muka sve ovo veliko spasa, ne znam. Moja ocena je... Jedan zato što uopšte ne stići da se pomešaju ukus jagode i... Ja više sve ću limon jedan. Da. Meni se njena ne Kroz čokobananice. Čokobananice. Ajde. Slatka malo. Prsto liči. Više. To je jedno. Možeš mi da jedem? Eto, ne. Moja ocena je... Ja... Ovo isto kao čoko... Krimen. Da, znam kako da se... Krimenanića. Ne, sviđa krimenanicu, bolje je krimenanicu, sam dala. Ja isto volim krimenica, ovo je sviđa tako da znam. Sad ide juhu... Salaško. Vreme za juhu! Vreme je za juhu! Juhu posladnje ovo. Zato što je davno bi malo bila za neke sličnice za ovo. Da. Nije životinje. Salaško. Ja koji volim. Čim je to slašnik? Da. To si je grozno. Nam je grozno. Probaj sad. Može. Možda sam ja uzela ovoliko. Moja ocena je... Šta? 20 minuta. Odvratno. Odvratno. Jak. Sada lešnik u čokoladu. Može ovo neko voli. Ko voli lešnik u čokoladu? Ko ne Ne voli? sviđa. Da, ali ovo Ne, ne. Sada ide Skittles Wild Berry. Gdje se pokazuje gdje su mara. Gdje? A nije ovo... Neće. Otvori kako se zove. Neće ja se stevi. O, ja stavim to. Sa drugi strane. Probi se. Ej, mogla si kaučin. Kopši. O, lepe boje. Baš lepe boje. Da, vidiš, Favorite.
otvoriš. Ja isto. Ajmo. Probaj. Pa divno. Skino skoro poskidno, sve isto. Moja ocena je... Dva. Meni da je Mnogo je slatko, nije kiselo uopšte. Ja baš vrlo je kiselo. Ne moram biti kiselo, ne moram mnogo dedeno, potom prosto je kiselo. To je bilo to za ovaj video, ako vam se video svidio, vi ga lajkite. komentarište. I vidimo se u sledećem klipu. Ćao! It's been a long time since I've seen